Mnogo se polemisalo o tome kako će Dejan da dočeka Ramazan, s obzirom što je bio sa Dalilom, a Dalila je muslimanske vjeroispovijesti. Ovoga puta on je gostovao u Radio Amneziji, a gosti su i bili Dejan i Aleksandra Nikolić. Filip Car postavljao je interesantno pitanje. Da li se pridržavaš Ramazana? Vidimo da si prestao da piješ i alkohol, glasilo je pitanje, a Dejan je imao i odgovor na ovo. Ne pijem alkohol jer ga nema. Da li, ako ti se Dalila obrati, može da poremeti odnos sa Alex? Glasilo je drugo pitanje. Ja sam to završio. Niko ne može da poljulja moj odnos sa Alex, rekao je jasno Dejan Dragojević. Je li Dejan reality igrač? Glasilo je pitanje za Alex, a ona je odgovorila. Da, on za sebe sam to kaže, rekla je ona. Dejan i Aleksandra imaju turbulentnu vezu. Čas se svađaju, čas se mire, raznorazne stvari se dešavaju, a izgleda uplovili su u svoju mirnu luku, kažu neki, do kad će ovo da traje?